Gajenje ćuraka u Srbiji ima dugu i blistavu tradiciju. Hroničari kažu da je početkom 20. veka cena ćurećeg mesa iz Jagodine određivala cenu ćuretine na londonskoj berzi. No, godine prolaze, a vremena se menjuju, pa tako danas u našoj zemlji ima vrlo malo ćureće živine. Ipak nije sve tako crno. Nekoliko mladih entuzijasta radi na tome da se ovo promeni i da se ovo visokokvalitetno meso ponovo redovno nađe na srpskoj trpezi. Danas saznajemo da li se od tova ćuraka može živeti i koja cena pokriva troškove tova. Koliko su ćurići osetljivi i kakve im uslove morate obezbediti da bi izrasli u kvalitetne jedinke. Šta treba menjati u postojećim propisima kako bi pomogli ovu granu živinarstva i vratili tovu ćuraka staru slavu. Mali Beograd je najsevernije selo u opštini Bačka Topola. Zovu ga i selo Dobrovoljaca, jer su baš tu porodice solunskih dobrovoljaca dobile svaka po 5 hektara zemlje i odlučile da tu grade svoj život u posleratnim godinama. Ovde nas je dočekao mladi domaćin Radomir Marčeta, koji je u tovu ćuraka video perspektivu i od tada njegova farma nastavlja da raste i poboljšava se. Moji roditelji i njihovi roditelji, pokojna baba i deda koji mi je živio još uvek, su uvek tako za sebe držali po par komada. Ja kad sam završio srednju školu, sam uzeo, pošto sam uvek ceo život nešto voleo dodatno da radim, da zaradim neke pare, sam kupio nekih 10-15 komada i to se lepo pokazalo i onda tako, malo po malo i došli smo do ovde. Uglavnom pre nekih 15 i kusur godina smo počeli malo ozbiljnije da se bavimo, a pre 5 godina smo napravili ovu farmu. Trenutno sad na farmi imamo nekih 1000 i kusur komada. Sad smo u fazi proširenja, što sam vam rekao, vidjet ćete posle. Pričamo o turnusima. Idemo na nekih 6-7 hiljada da imamo kapacitete. Glavna zamerka potrošača kada je ćureće meso u pitanju je da je, u odnosu na pileće, skupo. Ipak, postoji veoma opravdan razlog zašto je to tako. A to je da sam period tova traje gotovo 3 puta duže. Sve vreme ćurke jedu i troše struju, pa su, logično, i troškovi značajno veći. Kupujemo te male jednodnevne ćuriće i tovimo ih do 15. 18. 20. dok ih ne prodamo, do tada ih tovimo. Prodajemo nešto i kao tronedeljno i četvronedeljno i radimo svakako, eto da tako kažem. Tako da imamo non stop, pošto imamo u 3 objekta, non stop imamo turnuse, tako da teško je to, to smo u početku striktno pratili, ali sad to je malo i teže ispratiti. Gledamo da nam budu objekti uvek puni, da uvek imamo i to je to, ali tu negde oko 4-5 meseci uglavnom traje taj jedan turnus. Živo kao živo se slabo prodaje, to jest mi slabo prodajemo, neka zadnja cena žive što je bila su bile 450-480 dinara. To je sad dosta otišlo gore. Što se tiče jočićene, mi smo zadržali tu neku, da ne kažem, minimalnu cenu, jer nadamo se da će pasti cena hrane. Da se razumemo, ne diktiramo mi cenu proizvođači. Diktiraju fabrike stočne hrane. Mi hranu kupujemo kao gotovu hranu i na osnovu toga mi formiramo cenu prema krajnjem kupcu. Tako da ljudi se žale da je to sve skupo i ja se slažem da je sve skupo, ali trenutno u ovom momentu mi imamo najmanju zaradu, mi kao proizvođači. Sad je trenutna cena, recimo, očišćene ćurke 650 dinara i pokriva nam, eto da ne kažem, troškove da se ne ugasimo, da opstanemo, da se ovo sad malo izdrži ovaj period pa da vidimo šta će biti. Pa onda, koja bi bila optimalna cena koja pokriva troškove i omogućava tovljaču izvesnu zaradu i dalja ulaganja? Pa sad trenutno po ovim cenama hrane to bi minimum bio nekih 700 dinara, minimum. Znači da bi to bilo to, da bi se pokrili svi troškovi, da bi, ali kažem, lako je dići cenu toga, ali je, neću reći da je teško prodati, teško onda to naplatiti. Pitali smo Radomira da li ćurke uglavnom prodaje žive ili očišćene i ko su njegovi najčešći kupci. Uglavnom očišćene. Nekada smo prodavali žive, ali tu onda se desi da bude malo problema sa naplatom od klaničara i to, tako da smo razvili neko svoje tržište
razvijamo ga i dalje, imamo neke nove kupci, imamo kupci s kojima dugi niz godina sarađujemo i radimo. Ali sada trenutno uglavnom očišćene kao sveže meso. Imamo neka saznanja i neke prijatelje koji su radili sa velikim marketima i to je onako, da ne kažem, sa dve oštrice. Ima marketa koji su korektni, koji to sve plaćaju, koji to sve isprate, ali pazite, nama to traje 4 do 5 mjeseci i uglavnom marketi koji uzimaju robu na veliko plaćaju tu robu na neko, da ne kažem, odloženo plaćanje, da se to onako razvuče na godinu dana, to mi ne možemo da istrpimo. Što se tiče uslužnog tova, radimo jedan deo uslužnog tova, ali kroz tronedeljne i četvronedeljne ćurke za neke naše dugogodišnje kupce koji dalje dotovljavaju i prodaju. Što se tiče klaničara, nemamo ni sa kim ugovor, ne radimo striktno ni sa jednom klanicom, niti u tom smislu radimo neke usluge za klanice. Imamo klaničare koji kupuju od nas ćurke, ali ne vezano za bilo kakve ugovore ili bilo šta, jer danas je teško vezati za ugovor zbog cene pre svega. To dugo traje, ne znamo do kraja šta će ispasti. Cena se sad unazad par mjeseci menjala, tako reći, nedeljno i onda teško je te ugovore i to sve ispratiti. Tako da, naši krajnji kupci su ili mesari ili restorani ili naši stari kupci koji kupuju od nas i to dalje plasiraju. Prodajemo i na malo i na veliko, prodajemo svakako. Sve to zavisi od tržišta, tako da ko se pojavi, što bi rekli, sa parama, taj i dobije. Radomir od tova ćuraka živi. Za njega to nije hobi, niti posli sa strane, već zanimanje od kog zarađuje za život. Ipak, potrošnja ćurećeg mesa varira u toku godine, a ćurka na stolu se uglavnom vezuje za praznike. Mi pokušavamo da uvedemo ovdje kod nas da ljudi imaju naviku da jedu ćuretinu cijele godine. Obično svi to gledaju da je to neka sezonska, da kažem, roba, da se uzima tokom praznika, Nova godina, katolički Božić, pravoslavni Božić i tako ti, da ne kažem, zimski praznici i to. I onda se ljudi malo začude, imamo kupce, onako, da ne kažem, pojedinačne koji kupuju samo tada i onda pitaju pa kad će biti, opet moraju da čekaju sljedeću godinu, međutim imamo tokom cijele godine. I hoćemo jednostavno da pokušavamo da naviknemo ljude da mogu da je kupe i u junu mjesecu, i u aprilu mjesecu, i u avgustu, znači tokom cijele godine da mogu da dobiju sveže meso. A sada malo o tehnologiji uzgoja. Imamo ili premium rasu ili Budbik 6. Nismo se mi odlučili, tovimo to što možemo u tom momentu da nađemo na tržištu. Nekad to bude konverter, nekad XL, zavisi, ali to su uglavnom te 2, 3, 4 rase koje se menjaju. Sad se pojavila ta neka nova premium rasa, solidna su, lepo se pokazala, ali ne može se uvijek nabaviti. Na šta sve treba obratiti pažnju, odnosno na što su ćurke najosjetljivije? Na sve je osjetljiva. Na vlagu, na temperaturu, ne smije im biti ni previše hladno kad su male, a i kad su velike ne odgovara im ni prevelika toplota. Vlaga je jedan bitan faktor u svemu tome. Provetrenost, hvala Bogu, tako da ima dosta faktora koje utiču na prirast ćurke. Desi nam se da imamo i 80% gubitaka i 3% gubitaka. Tako da je to onako, ja kažem, dajemo sve od sebe da to bude što manji postotak gubitaka. Do nekih 15-20% se pokrivamo, sve već preko toga je, da ne kažem, neki minus. Baš zbog izuzetne osjetljivosti, ćureća živina je možda i najteža za uzgoj. Zato je vrlo važno da je se obezbede optimalni uslovi. To također podiže cenu koštanja ove proizvodnje. Naši objekti su relativno novi objekti. Gledamo da to bude uvek, što kaže, čisto, uredno, suvo. Hvala Bogu, posle svakog turnusa da se to dobro opere, očisti, dezinfikuje, da se sve urade te, da kažem, higijenske mere koje trebaju da bi ćurke ušle u čisti i da kažem tako zdrav objekat. A ima tu milion nekih faktora koji utiču na sve to. Neke uspemo da saniramo, da rešimo, neke ne. Tako da
sve to zavisi od vremena, da li je leto, da li je zima, da li je proleće, ali gledamo da to sve bude u najboljim mogućim uslovima. Kada spominjemo objekte u kojima porodica Marčeta drži ćurke, pomenućemo ono što ste svakako već i sami primetili. Ovde nisu u pitanju klasični živinarnici, već nešto nalik na plastenike. Brojne su prednosti ovakvih objekata. Pre svega, brzina izgradnje, činjenica da vam za njih ne treba građevinska dozvola i u krajnjoj liniji, ako sve uradite kako treba, ušteda u daljem radu. Zadovoljan sam u smislu brzine izgradnje i povoljnosti, bar je bilo povoljno i oni su sada ovaj treći objekat što smo pravili je skoro duplo skuplji nego ova dva što smo radili. Nije to ništa novo i dosta ljudi radi to takve objekte, neko malo lošije izradili kvaliteta, neko malo bolje, tako da mi smo ove naše objekte prilagodili za tov ćuraka. Imaju malo neku bolju izolaciju, bolja neka ojačanja i to, tako da zadovoljni smo sa njima. Sada vidjet ćemo koliko će da nam potraju. Za sada su, zato što ih držimo u redu i pazimo na njih, da ipak je to folija i dosta se lako može oštetiti i to, tako da tu treba baš dosta voditi računa da se održava neka čistoća oko svega toga da bi što duže to izdržalo. Mi smo malo više sredstava uložili u izolaciju tih objekata. Tako da tu u startu su nas koštali, da ne kažem, malo više i skuplje, ali se to u krajnjoj nekoj, u krajnjem proizvodu isplati, zato što uštedimo i na grejanju i na hlađenju. Sva tri objekta su nam automatizovana, opremljena i sa sistemom i grejanja i hlađenja i opet kažem, uložili smo više sredstava u izolaciju objekata i onda uspemo da održimo tu temperaturu koja im je potrebna. Da li je i koliko bitna podloga? Koristimo žitni agropelet. Žitni agropelet, eto i to je jedna stavka koja je skupa i koju ljudi ne mogu baš tek tako, ne isplati mu se za 5 ili za 20 ćuraka da kupi, ali ono što sam malo pre rekao na tom kroz finalni proizvod, kad se ćurka utovi do kraja, onda se to i tekako isplati. Tovljačima ćuraka, pa i Radomiru, velika bi pomoć bila mogućnost da konkurišu za državne podsticajne mere. Nažalost, zbog neusaglašenosti propisa, trenutno je za njega ovo nemoguće. Šta je problem? Problem je zato što ćurkari nisu specijalizovani, znači uvrstili su nas kao živinare u jedan koš. I onda mi tu nikad ne ispunjavamo uslove zato što nemamo kapacitet od, ne znam, 5 ili 10 hiljada komada živine. Jer oni smatraju pile ćurka da je to. Ali tu je ogromna velika razlika. Svako ko si jole malo razume u to, shvatit će da ćurka u samom startu skuplja je od 3 do 5 puta, isto toliko više pojede hrane, isto toliko duže traje to, tako da smo tu onako malo, da ne kažem, uskraćeni za neke te subvencije i to sve. Ja sam bio nekoliko puta, imao neke sastanke sa nekim predstavnicima ministarstva. To je sve oslovno nekim obećanjima da će se u narednim periodima to razgraničiti, ali međutim, evo, do sada se to još nije ništa desilo. Nadamo se da će se desiti. Slična je situacija i sa IPARD fondovima. Da bi dobio pomoć za izgradnju mini klanice, Radomir bi morao da kolje 5000 ćuraka u okviru 8-časovnog radnog vremena, što je nemoguće prodati i naplatiti na domaćem tržištu. Očigledno postoji potreba da se propisi za ovu vrstu živine odvoje od onih za tovne piliće, zbog toga što je i sama proizvodnja značajno drugačija i po pitanju dužine tova, potrebnog prostora, ali i potrošnje i plasmana. Ne tražim ništa, ništa mi ne treba. Ako dobijem, dobro mi je da dobijem, ali evo, mi smo jednostavno ovo iz svojih ličnih sredstava, uz pomoć banke, dve banke, tri banke kredita i koje čega, uspeli da ovo napravimo i hoćemo da radimo. Radomir planira da sa porodicom ostane u Srbiji i proširi kapacitete svoje farme. Ipak, nada se da će se tov ćuraka prepoznati kao odvojena kategorija,
što bi značajno unapredilo ovu granu živinarstva. Kroz osmeh kaže da želi da ostane i želi da radi, a od drugih traži samo jedno, da mu ne smetaju.